Predobro najčešće, realno kad bi pričali o pojedinačnim saradnjama ovoga čovjeka i onome što je stvarao, mogli bi da pričamo do prek sutra. I onda i opet ne bi stigli, naravno što ne bi stigli, ne bi mogli da se šetimo možda nekih momenata koji su se desili. Jel imaš ti taj moment da si zaboravio neke saradnje? Totalno zaboravio. Zamisli ti taj moment. Ali evo sad, baš pošto je bila ova stvar, ovo je zapravo Anči ono, jedna bratina, kako rekao, kad čovjek imao prilike u životu da sretne i upozna. Ona je prva koja mi je pružila priliku, to je stvarno kao ruku da u tom smislu kao etabliranija pop zvezda koja je htjela malo da promeni neke stvari u karijeri, kao ajde ovaj producent, ovaj nije normalno da probamo. I ja sam bio taj i stvarno smo napravili super proizvod i retko čim sam zadovoljan u tom smislu kad je saradnja neka bila ili profesionalni angažman kao što sam onima što smo uradili za nju. To je stvarno onako... To je baš lijepo. Bukvalno i dan danas ovaj kad gledam, kad slušam to, it still works. Baš lijepo rečeno. A sad te nešto posmatram i gledam i razmišljam, Bože, stvarno koliko saradnje, koliko svega. Jel misliš makar na kraju dana nevezano za ljude i za mišljenje što god, ali misliš stvarno si ustavio pečat onakav kakav si htio u ovom svijetu? Stvarno ne znam. Nije mi ni bitno. Nije ni bitno, realno gledano. Ovo sa Fićkom, to je šutra podcast, ali tako se snima? Sutra ćemo da igramo video igra. Ne znam da li to ne ide u živu, ne? Mislim da snimate, da. Priča se o video igricama, tako i sve jedan dio tebe. O video igrama pričat ćemo o svemu i svačemu. Ali nećemo pričati o ovome što smo mi danas pričali. Pa naravno. Da, to definitivno posljednje put da sam ispričao. Pa naravno. Ispričao, ali hvala ti na tome što si mi dao tu priliku da mi pričaš stvari koje više ne pričaš. Ovo sa Fićkom će biti zanimljivo jer to je isto jedan dio tebe, ali tako? Tripovi, video igrice i nešto što možda ljudi znaju. Da, poprično šmokljanska jedna varijanta. Ali uživaš i u njoj. Nego kako. Meni su upravo javili iz režije da je tebi stigla hrana. I ti si ipak čovjek koji jeli. Ja ću, vas ću obježiti. Mi si je divno. Hvala ti puno što si mi došao danas. Mujo. My nigga. I'ma fuck you like a hate you. Oh, ovo je. Hvala svima, doviđenja, prijatelj. Alo, kidaj, stvaraj. Monk će definitivno da stvara još, ja sam morala da prekinem prosto gostovanje ovoga čovjeka, zato što mi kao pravi domaćini ne možemo da dozvolimo da se ovom čovjeku hrana hladi. I samim tim smo morali da ga pozdravimo, jeli? Ali to ne znači da ja i Munje nećemo da nastavimo da pričamo. Ajde, pošto ja i Munje realno nismo nikad imali ovaj moment. Težak moment. Znači, sa sve kobazom na grudima. Znači, kobaz ispod, nije sad trenutno napolju. Mi imamo sad, da, kobaz ispod. Da smo hised, ne, nismo imali priliku da, vatam se s kamerom, izvinite, nismo imali priliku da razgovaramo o špicu i svemu što smo postigli, ali ajde, možemo da iskoristimo priliku da prije nego što završimo, naravno, sa muzikom, možemo da kažemo da smo dosta toga uradili, da smo ispratili jednu, da kažemo, urbanu priču, gradsku priču. Ja prva koja kao jedna Podgoričanka, jeli, koja ne imala pojma ništa o ovome, a eto, zadesilo se u životu da sam okružena ekipom ljudi s kojima radim, koji su definitivno u priči i koji su prošli svu tu priču. Nadam se da nije bila turbana, nego urbana. Nije turbana. Moraš samo da uradiš nešto za mene. Prije nego što vratimo na javi reklame. E sad, znači, sledi jako bitan moment bez kojeg niko od nas ne može, a to su reklame. Cipiripi. Cipiripi? Evo je ovamo na dva. Reci opet, Munjo. Cipiripi. Cipiripi! Znate šta da radite. Evo, vratili smo se posle Cipiripija. Da, stvarno, ajde da prokomentarišemo ti i ja, pošto eto, gost nam je otišao da jede, pa sada ne bi bilo da puštamo ljudima muziku sve vrijeme, da ispričamo šta se zapravo desilo i šta, mene uvijek zanimalo tvoje mišljenje, zato što si ti realno ta glava koja je tu prošla, vidjela, poznaješ ljude i ta priča. Kako je na tebe uticala možda ova emisija i šta misliš ti, jesmo li postigli nešto, jesmo li promijenili ploču neku? Pa, da budem iskren, ovo je trenutno, mislim, ne jedina stvar kojom se bavim u tom nekom kontekstu, ali jedini, da kažem, eto, pravi posao s obzirom na vreme i okolnosti. S druge strane, neko nam tapšu tamo. Da, da. S druge strane, kad smo i to nešto krenuli, 28. 9. novembra, tako? Tako je. Decembar, januar, februar, mart, koje 4 mjeseca gazimo. Tako je. Nadam se da ćemo da i dalje doprinosimo urbanoj kulturi u Srbiji, u Beogradu i da dovodimo zanimljive ličnosti i da imaju svoj reprezent ovde u emisiji, da malo ljudima predstavimo nešto što zapravo nisu imali do sada prilike da vide na nekim drugim medijima, neke ljude, zanimljivosti, tabu teme, ove teme, one teme,
malo se izvezamo. Stvarno smo razne teme prošle i one za koje smo znali i za koje nismo. Kolega nam nedostaje definitivno. Apsolutno, naravno. Mislim, to se ne dovodi u pitanje. On je na kordunu, na korani, kupa se sada, čeliči se. Čeliči se. Tako da mu želimo brz povratak ovamo, da se vrati kod nas malo na... Ono, opet se zezamo, uglavnom, što se mene lično tiče, jedno novo iskustvo i sigurno nadam se da ćemo nastaviti da budemo jaki kao što smo bili do sada. Apsolutno. Pa sam bio ozbiljno sada, ovo je... Da, ne, moramo malo, kao ja i ti nikad nismo ako ovaj ođe to kod radili. Sad, boga mi, kad krenete s Muljom da pričate na telefon, to vam ljudi već ide u nedogled. To se ne završava nikad. Odmah idu aplikacije to, mimovi to, zezanje. Mimovi i ovo što je napravio i za našeg Jacksa, ovo je stvarno urno besno i za sve nas. Ali ja sam plakala. Sliku sam tražio onako baš da bude. Da bude ta. Ne, stvarno, kolege nam pre nedostaje ti TZ, matori. Vraća se brzo, tako da idemo opet kao jedan pravi tim i stvarno mi je drago što smo dobili priliku da skupimo ovako fenomenalan tim ljudi, znači pravi ljudi su zapravo tu, sve se šala s razlogom gdje bi bila. Koba Zmunja, Anđela Džus. Tako je, Marina. Marina, naravno, izvinjam se. Možda sam krenuo pogrešenim redosledom. Kako god okrenemo ono, nadrljeće ono, kako god okreneš ono. Koba Zmunja, kakva je to ljubav, pa vi ne znate. Ne, stvarno, ljudi, naš savjet, ovako špica je da i u ovim teškim vremenima, kad šedite, brate, gledate nešto drugačije kao što je špic, volite se malo više, previše nervoze, stresa, pogrešnih shvatanja, ajde makar malo te neke svjetlosti u svemu ovome, ovim teškim informacijama, teškim momentima, teškim vremenima, majko, volim te, znaš kao cijela ta priča. Ja bih najavila režiju, ako imamo spreman neki spot, davaj, kad već pričamo o ovom čovjeku, našem dragom, ua, ua. Je li ide? Ajde. Sad će da padu poeni ovdje. I činim čuda, jer ja sam luda. Kolega, we love you. Aha. Mislim, moramo malo pojačati, ono se čujemo. Pojačajte malo da damo počas još. Da mu još damo počas. Pa da mu počas. Dobro, pa ne vas da, imamo rani grod. Nemoj sad ti tu mene, molite, ko baš ti je na grudima. Ali čujemo da li mi, bio sam dete za primjer. I verovalo se u mene. Mogu ja ođe nešto da mi naučiš nešto prvi put u ovoj emisiji i ti mene nešto da naučiš. Ajde vidim, da li ja to mogu tako? Znači treba ovo ođe da se, jel? Ne, ovo ti kao kreći ovdje ili kao sreći. Dobro. Ođe skreći, jel? I ovdje ti kao cue point sada. A šta znači cue point? Pa to je taj... Koji trebam da dotaknem, jel? Odakle se kreći. Aha, aha. Otvrlo je tako. Novi DJ Bulja. Džene me sad budi kol kad nam treba, znači nevjerovatno. Ne, mi možemo sve čovječ. Mi stvarno možemo sve i mi ćemo vam dokazati da možemo sve. Ajde, ništa, imaš li neki bit ili nešto da ja otpjevam nešto? Pa imamo ovo. Šta bi moglo da otpjevam, ajde. Da zabavimo još ove ljude malo, da dobiješ mu priliku, Munja, ti i ja hoćeš ovo da pravimo, ajde. Kida. Ne znam nešto.
ja ne umijem da frijujem, tako da ajde da probamo. A mora da pojačujem malo, da bi se čuli. Ajde malo pojačajte dolje da vidimo nešto, da ja i Munja napravimo još neki show. Ovo je još vremena što nam je ostalo. Još ovo malo vremena, još par godina za nas. A to je par minuta. Evo, mogu ja i na suvo, ajde, nema što. Evo, sad će Anđel Ošanin na suvo. Čekaj, vima, da vidim što si mi dao. Pošto to mora nešto za free da bude. Čekaj, ovo početno. Ne mogu. Da ovako, bačit ću ga na... Ne mogu. Ajde. Bačit ću ga na suvo. Ajde. Falling my babe with his finger. Killing my life with his words. Killing me softly with his song. Killing me softly with his song. Telling my own lie with his words. Killing me softly with his song. Ja, dobro, niko mi ne aplaudira, dobro, nema niko ni da mi isplaudira. Mislim da smo ja i Munja napravili dovoljno dobar show. Dajte nam spot koji ste pripremili. Hvala, ređimo, hvala. Nemoj sad, poslije ćeš mi dat lagano, top, sve to. Puštite nam spot koji ste pripremili, vratit ćemo se nazad da odjavimo i možda neku još muzičku numeru za kraj. Ovako će izgledati sljedeće godine, odlučio sam ono, kako se zove, da pojačam malo ishranu, nije mi dobro, ova korona napada i onda, znaš, mora da ono da... Znači ništa, vegetarijanac je pak, a? Ne, ali moram te, kako se zove, životinski protein uzimam preko sira i to mlijeka, moram popiti jedno 6 litra mlijeka dnevno, direktno od grabe, onako dole, u štali, i jedno 10 kila sira. 10 kila sira, starog ili mladog? Pa može, mislim, ja više volim stari, pošto sam ovako matar. Volim ja stari, jako sam mlada. Nisam više ni za supu, ali ono, znaš, malo sam žilav. A trebalo bi supe ovih dana. Treba mi istući, nisam pojet čokolama, evo sad. Treba mi istući od ovog meksa malo. I što ono kipa, ono čeka napolje, onda sam nabadao roko. Ako ste mislili... Da smo se smirili, samo smo se uznemirili. E, to ti kažem. Brate, mini! Što imaš da žeksa? Šta imaš da mi žeks? Imam da žeks, da ako ste se pitali kakve smo ja i Munja kombinacije. Ja i Munja smo brutalna kombinacija. Vidiš? Dopunjujemo se. Baci u peglu. Dopunjujemo se i to i takako. Vidite da naš tim jako se naživ. Sad ja mogu koja paje, ček se na kroz pedeš. Opa, Munjo. Mislim da ovdje finiširamo. Ne, moram da izađem sad odavde. Ne, ljudi, bukvalno, evo stojim. Samo moram se isključiti, izvinite, ne čujem sebe. Želim da vam kažem da gledate Špice, evo vidite, mi bukvalno dajemo sve od sebe svaki dan, trudimo se, dajemo vam nas, dajemo vam ljude koji gostuju i sami tima mi pomažemo da ono što ja najviše volim da odradim na kraju emisije, da ostanete dosljedni sebi, da budete ono što jeste. Jer vas to može odvesti do velikih visina ili čak što vi... Ne može! Šta više, do Red televizije. Tako da, veliki pozdrav za naš tim, veliki pozdrav sve ljude koji nas gledaju. Gledajte nas još jutra, gledat ćete nas još i nećemo mi niđe. Nećemo otići ono. Mi ćemo tu, čekamo. Ljubimo vas i volimo. Hvala vam što ste gledali danas. Sky Wickler je bio, ljudi. Nema zadanje. Wickler Sky!